Amy. Šta hoće? Šta je dodala? Evo ga vam. Kolega je tu. Ne smije to biti u Fina je bok. Možeš mi poslat, nije. Sliku, mislio sam da mi sliku pošelješ. Ne znam. Aha. A pošlat, nije. Ma ne, bez trašća. Ne moraš. Šta je bilo? Ma neki niko me doba ovu. A isto to ima neko. Čija je grupa najveća? Ne znam boga. Ja mislim Medvele, ne. Senadovi. Ja mislim Medvele, Senadovi. Lijeve pehnići. Ja slabo ulazim u te grupe. Ja
jedino koji imam grupu jeste idemo u Njemačku i to. A, ta grupa. Tu se traži posjet, tu nema ono za jebanci i to. Thank you.